E super, sad treba da dođe neki Turčin i Nemac i ovo da mi radi. Da skače bau, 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 au, da li je moguće? Rema opet snima klip i to u roku od 2 dana. Pa ljudi, dobrodošli u novi klip sa Remom. Danas gledamo novi update u CSGO, Kriegnerf, Deagle Buff, sve što ste hteli, pa i više smo dobili od CSGO-a, tako da ćemo proći malo da vidimo šta je to buffovano, šta je nerfovano, da vidimo kako sad izgleda Krieg, Deagle, da li su uspod pokvarili nešto, po onome što sam video po Twitteru sigurno jesu, ali ćemo i mi da testiramo čisto da budemo sigurni. Pre nego što krenemo, naravno, ako ste novi, subscribeujte se na kanal i lajkujte ovaj klip, da eto pokinemo sa još jednim videom, bit će možda i daily upload. Svičovat ću između CSGO-a i Valoranta, vidit ćemo, još uvek se nisam baš potpuno odlučio za to. Zapratite me i na Instagramu, Rema Donjen Crta Srta, da budete u toku sa svim dešavanjima, kad će novi klipovi i tako to, tako da neću ni ja previše da dužim, ajmo brzo u klip da vidimo šta je to CSGO promenio. E pa, ajde ljudi moji da vidimo šta nam je CSGO to uradio od igre, da li su pokvarili nešto kad su updateovali ovo, znamo da je Krieg nerfovan, Deagle je dobio buff, Tech9 je dobio buff, M4A1S je dobila buff, ali samo u ceni, ništa se ovako drugo nije menjalo, AUG je dobio buff, tako da pogledat ćemo sve puške danas pa ćemo da sumiramo utiske na kraju. Da krenemo od naše omiljene puške SG553 ili kako je svi zovemo Krieg. Da vidimo prvo da nađemo neki zid, da isprobamo da vidimo šta je tu. Šta? Au. Dobro, skopovana i dalje je precizna, ali brate moj. Amigo. Pa ovo, braćo moja, puca baš sporo. Okej, okej, good, it's good. Imamo tapovanje. Sa ovom puškom je isto. Nema neke promjene, znači nema nikakve promjene, tako da tapovanje i dalje viable, kao što vidite, ništa se tu nije promijenilo, što je ok, mislim nerf je više u rate of fire-u, da puca sporije, što su baš usporili, koliko vidim, i neko je teže iskontrolisati sad ovaj spray nego ranije, ali dobro, možda zato što se nisam navikao, ali sviđa mi se, iskreno, dosta je sporije i sad će ovo da bude baš ono od situacije da zavisi da će se koristiti, možda prestanu da ga koriste skroz, jer sad baš sporo puca i nema nekakve svrhe koristiti ovo od AK-a, jednostavno ako hoćete pikujete neke long range uglove pa da tu Krieg sa skopom pomogne, ali first bullet accuracy i dalje tu, tako da svaka čast Valve, bravo! Jedan like za Valve, ajde svi bacite like za Valve na klipu, brzo! Da vidimo šta su radili sa Deaglom. Gledao sam neke klipove po Twitteru, neko kaže jeste, neko nije moguće, ali sad ćemo da vidimo. Ukoliko niste pročitali patch notes, Deagle sada ima manji reset time kada skočite. Ranije kada ste, na primjer, kada skočite, ranije i kada padnete, morate da sačekate 2 sekunde pre nego što bi Deagle bio precizan, da mu se vrati recoil. Sada su to buffovali da bude dosta kraće, tako da sad kad skočite i ne padnete, možete instant da puknete, što je dosta dobro. Mislim, brzo se resetuje, vidite, mora malo da se sačeka, ali ranije ste morali mnogo, mnogo više. To je dobar buff za Deagle, sviđa mi se, međutim, koliko sam vidio, ljudi sada kažu da možete da pucate kada skačete sa Deaglom.
Jeste malo OP, ali... A? E, super, sad treba da dođe neki Turčin i Nemac i ovo da mi radi. Da skače, bau, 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 aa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 
Mislim da sam stvarno dosta vidio. Dobro, ovako je digao i dalje veoma dobar, tako da... Zašto? Da, vjerojatno će fiksovati, vjerojatno će fiksovati. Nadamo se da će da fiksovati, nadamo se da će da fiksovati. E pa sada da pogledamo famozni Tech 9. Da vidimo šta se tu promenilo, rekli su da je spread smanjen, tako da moći će više se koristiti. O ne, pa olov se vraća, ljudi, olov se vraća, ne. Pa ovo ne, samo mi je ovo falilo, ja opet će ljudi da me kečatu iza ugla, šta je ovo, pa ovo je tu OP, ovo je OP, Tech 9 je OP, Tech 9. Au, još ovo trčim, ljudi, ovo trčim, sve vreme trčim. Nisam stao! A, pa znate šta, pa mi smo nadrljali. Mi smo svi nadrljali 200%. Okej, morat ćemo da igramo da vidimo da li je toliko viable. Ali, po meni izgleda da je Tech 9 nova meta, sad odmah ću da vam kažem. Puška koja je također dobila buff je AUG, i to je Standing Accuracy, tako da... AUG je sada kada stojite... više precizniji, što je dobro vidjeti. Ok, buffovali su sada AUG. Nije naravno jak kao prošli AUG pre nerfa, ali accuracy mu je odličan dok stojite naravno, jer standing accuracy je poboljšan. Pa dobro, ovo i nije tako loš AUG i nije tako loš buff, ovo mi se sviđa iskreno. Definitivno zaslužuju CT igrači da imaju nešto više osim M4-ke. Eto, buffovali su i M4-1S, ali samo u ceni koja košta 2900, verovatno im bot nije u update-ovan, zato piše 3100 u donjem levom uglu. Ali da imamo. M4A1S je dosta situacijalna puška. Ja sam je iskreno ranije baš koristio. Međutim, u posljednje vreme samo A4A4, zato što brže puca, ima više metkova u magazinu. Tako da... jedan od razloga i mnogo je bolje kad igrate close range uglove, ja uglavnom igram close range, banana na infernu, konektor, mirage. Naprimjer, ako igrate A-site na miražu i čuvate negdje iz tiketa ili iz fireboxa, možete da koristite A1S za ostale uglove, preporučio bi A4. Ono što je dobro kod ove male M-ke, ja je tako zovem, mala M-ka, ona mi je velika, je to što kada bušite kroz smoke ili kada ubijete nekog, a da on ne gleda u vas, ne pojavljuje se na radaru odakle ste ga ubili, jer je silenced, isto kao i sa USP-om. Tako da, vidjet ćemo, možda ljudi sad krenu da koriste više, zato što to daje prostora, s druge strane, da se kupi dodatni flash, ili da imate dovoljno para za još neki molotov. A testirat ću baš da vidim kako i šta sa ovom M-kom. Još se neko, ja nisam neki fan jer sporo puca, ali mogu da pogledam pa da sumiram utiske kada odigram neki meč.
To bi bilo to, braćo moja, mislim da što se ovog update-a tiče da je Valve uradio par dobrih stvari, kao što sam rekao, AUG buff je odličan, Krieg nerf, naravno, odličan, Tech 9 buff, ne znam, nisam bio iskreno fan, koristio sam ga dosta, ali nisam bio fan ovoga što može sad opet da se radi, to je da se trči i da se nabada, tako da vidjet ćemo, nadam se da će Valve možda dodatno tweakovati neke stvari, sve za sada mi izgleda ok, osim onog što možete da skačete sa diglom da nabijate lika u skoku, to mi je baš ono, mislim da je to neki bug koji možda nisu očekivali, da nisu dobro istestirali, ali vidjet ćemo, nadamo se da će to popraviti. Hvala vam ljudi što ste gledali, ako ste novi bacite taj subscribe brzo, da dođemo do 10k, barem do leta, mogli bi. Kako mislim da je to definitivno moguće. Bacite like, naravno, zapratite me na Instagramu remadonjacrtasrta da budete u toku sa svim dešavanjima i kad će live-ovi, kad će klipovi, gledajte stalno deathmatch, učite nove taktike, gledajte demoje i samo nastavite da fragujete.